baš mi je dobra ova odjeća od bajkera. Dobro. Ajme meni. Ajme meni, vrate svi. Bam. Ubi. Čekaj, slučajno sam to napravi, čekaj. Bum. Za, dolazi hitna, mislim da smo u problemu. Znate što bi bilo... Znate što bi bilo dobro da im uzmemo motor? O, evo ih još! Okupili su se. A! Što je bato? A! Daj opet si me! Ubija sam. Mislim da bi te me treba... Hoćete mu spavat, please. Evo ga, oni su mu spavali. Hoćemo pogledat, hoćemo pogledat, jel oni imamo možda... Može da im ukra... Može da im ukradnemo motore. Ja ću pogledat jel ima jedan maza posudit da ma to nije krak, jel tako da ste mi potpisali sve. Koji? Vraćaj! Ej! Stani! To je moj! To je moj motor. Ja imam ključ. Ako želiš, ukradi neki. Ovo ima i kacigu! Opa! Ja sam se udrijao u buš. Mene je prošla. Ajde, on se natrag na cesti se nađe. Gdje ste? Motor van je super. Pa da. Ja, ovaj moj van je pravi Ghost Rider. Dođite pa u mene, ali ja trebam puno. Ali, gdje ste? Ja, zapravo ja ću posudio. Ma ne treba, ja ću doći po tebe. Sidaj. Sidaj. Toga dolazim do vas. Sidaj. Pročitaj tebe. Okej. Vito ćeš u moj pravi motor. Hoćeš u njegov? Može. Okej. Dijem. Evo ga, dolazim. U moj, ovo te pravi me. Evo me, spuštam se, ne vidiš. Evo me. Parapapa. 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 Neće da vam nisi me.
Ne mogu se. Upadaj. A ne mogu, ne da mi. Može sis je li si da. Gabriel, ti možeš sis. Pogledaj. Ti možeš sis na. Ne. Čekaj, pričekajte samo čas. I nešto ću probati. Pričekaj, ja mislim da sam... Pričekaj mi to samo čas. Pričekaj, evo probaj se da. Sorry. Slučajno sam. Ti mi nisi normalno. Slučajno. To se mi nije u glavi dobro. Znam, ona ću ja. Dobre, gdje se ona rekla da postoji onaj... Psihijatar. Da. E, odvešu te. Ma ja sam već, ja sam bija do psihologa. Odvedite njega. Ma ja ću razvoj jednu prijateljicu da vi popravi nešto. Ok, ljud. Ja sam prvi. Ja sam najbolji. Pobjedio sam. Ja sam pobjedio. Ja sam dobio 4.000. Ja sam dobio 6.000. Hvala vam više do mene. Hvala vam šefe na plaći. Eto, dobili ste barem nešto. To, ja... Pazite! Bajkeri me zove. Di su? Evo ih ovdje gdje smo se našli. Zabit ću im sikiru u glavu. Nemojte. Upozoravam vas, nemojte. Zašto? Oni znaju tek sad. Nije lipo kad oni sad znaju. Dođite do mene, čuvaj me zabri motor, ali uzete sam roli. Hoćete da vas ja odvedem jednoj prijateljici mojoj, ona sad na putu, ona hoda, ona je blizu. Vi ćete me samo pratiti, ja ću vas odvesti do te prijateljice. I vi samo popričajte malo s njom i vi tu će biti normalan. Mene je spasila dok kad sam ja zabija sikiru u vas. Pratite. Ja. Evo je. Ne, ovo je glupan. Ovo je, ja sam se da to ona. Ovo je, ja debil. Ili ovo ona nije.
Ne! Jel ovo nije? Daj, ubiću ga! Gaser jedni. Jel ovo? Ste? Ja nema i svi su kjeranjem. Jesi ti? Pa ti nisi ni živa osoba. Ti si grafi. Da, da mi je to Milica. Aha, e to ti je ova tu. To ti je. E to ti je ova. Za dvije trebat ćemo za minutu u krevet. Ah, lako noć.